Pazi ovo to, najbolja stvar za čumurisanje, pazi. Ovo sa TMU-a, znači ventilator, pečemo roštilj, pa sad ovo. Na kjec, pazi broj 1, ovo. Kjec, a znaš si na turbo, na šesticu, pazi ovo. Pazi ovo. Ovo treba svako da ima u autu, pogotovo sad zimi, jer je, brate, ono 5 u 1 uređaj, bukvalno. Sad ću vam pokazati o čemu se radi. Ovo vam je kompresor. Kompresor lampa i starter za startovanje automobila. Trenutna guma je 2 bara. Imamo opciju plus. Na 2,5 ću naduvati gumu. I samo stisnemo. Sad ćemo to spojimo, znači plus na plus, minus na minus. Čuli ste pip, on je spreman za paljenje.